Dobro nam prišli Permanon, evo neki su ovdeka sedeli bome od dve zapolne, da zauzmu prava mesta, da moru sve vidjeti dobro čut. Ja sam bio doma, gledao sam prognozu i govorio da je ovo prolazno i onda sunce. Nadamo se da će to tako biti, ali evo, kako reću, kada je čelja ni bijesna, ni kuća tesna, svi smo se u deka potisnuli, malo na nje tepleje, imamo ovaj dojam ovega dima lepega, onako ko na pravih feštah, tako da dobro će nam biti i nadamo se da ste i vi dobro raspoloženi Paritjani za pravu domaću feštu uz harmoniki. Nina, mi smo to napuštu stvorili ovo leto, da malo ljudi imaju taj doživljaj šator, fešta, roštilj, hodi unutra, pa tako je, da sve bude naš, da se malo puste. Ste popili ča? Naši organizatori su mislili na se. Tako da, a sad su popili, kome su prišli, još počekaj malo. Sad moraju pit malo da se opuste, raspolože. Kako te pljeskat? Imamo 120 sudioniki. Tako je. Ča pojedinačnih, ča vaduje, trije, kvarteti, ansambli, bit će tu jako puno harmonikaši, kit da nas ka sehov deka razveselit, vam treba samo dobro raspoloženje, morate nešto pojist, popit i zabaviti se s nami. Mi smo zato htjeli početi ča prej, a ih imamo 120, bit ćemo tu do jutra. A komalj kad mi finimo, onda Modrijani počnu, tako da zemite zajedno slobodan dan, jutra nećete pojeti na delo. Uglavnom, dragi ljudi, dobar dan, dobrodošli u Permani, da čujemo ste živi, da aplauz! Pješite nam malo. Tako je, fešta je, ne moramo spat da naska. Ki bi na maše bil, neće ni arvat više pojeć za polne. Čekaj, a moramo pjeskati za naši organizatori udrugu domaća Užanca, jedan veli pljesak. Nije lako stvoriti ovako jednu velu feštu, jednu ovako lepu organizaciju, tako da ruki ne šparajte, a najviše ne smete ruki šparat na naše harmonikaše, naročito na onih najmlaje ki će se uvdeka pokazat, ki su se komać možda neki počeli vadit, njen vaš pljesak puno znači, tako da evo nadamo se da ćete biti i za to Paritjani. Moramo reći i da nas, da u svu ugostiteljsku ponudu i ovaj šator tu, morate i provat harmoniki tamo zada, sve sorti harmonik, možda biste kupili, možda iznajmili, možda biste se vadili, sosili, ako već se opete, biste možda obnovili, morate poći provat tamo dokle i doba. Ja sam čul tamo već rošću na velo. Je, već se sope, već se kanta, već se snimaju neki, tako da bit je tu kad se gaza sakega poneć, imaju i OPG-i, ki su deka okolo, ki su podrška, pa hvala njih lepa. A na nje je vreme da krenemo s ostja, mislim. Až mi bimo ovako sad mogli ťakulati, hitat, baloti. Još ćemo mi ťakulati večeras do škurega, nego da mi počnemo s muzikom, až radi muziki smo mi danaska i uvdeka. Prvi naš sudionik ili ti sudionica, a ni sudionik je Emanuel Hlača, a Nina zna malo više o njemu. I jedan Manuel Prišal. Je uvdeka. Najavili smo Emanuel Hlača je učenik 3. razreda osnovne škole Jelenje Dražice i 1. razred glazbene škole, obožava sost harmoniku i kantat pjesmi svojega kraja, uz to jako voli i nogomet, Iva oba ta hobija jako uživa, vesel je otrok, pun je entuzijazma, voli društvo i zabavljat ga svojom pjesmun. Verujemo da će Emanuel zabaviti i sveh vas ovako prvi, pa dajte mu jedan veli pljesak. Ajmo! Samo za vas, Emanuel. Boh, daj dve besedi reći Juden. Jete strah? Nite strah, čajiš na sos? Ja. Ku pjesmu? Ja, u pjesmu. Ovu ku si znaju. Da. More, ala, Kantrida je tu, mikrofon je tu. Ja veli aplauz, Emanuel Hlača!